kaha nemojte imati zato što mesto kad vidite, vesla ispravno se drži ovako. Znači ruka mora biti gore rukovac i preko kola vesla mora imati biti u vodi. Sad dolazi do kuva. Znači ja strana i to je to. Evo, čudo Jack Boyd! Šta ti ima Facebookom? Ne znam ništa reći, ja doživljamo. Evo jedan intervju. Šta reći? Koji smo su koraci? Šta reći? Evo ga, mi smo došli. A gdje ste vi? Znači, tovarili smo šrampe, a sad igra posla i onda ću kupati.